Kingston. Yeah. Tady oni pro vás čestí. Znali ambulantu u Resavici, dole da ju poznamo. U tom momentu oni su imali neku intervenciju, nisu imali svoje vozilo. Došao, ja sam nastavio dalje, organizovali smo se vozilo da transportujem. On je bio do ovaj strešno vozilo, ja sam... Kakve znakove života nije dalo. Ja sam jednostavno pripao puls, vidio sam sve to. Malo uspomenuo, pitao sam da li boli, znači ona je onako polu sestu stanu rekla da je zaključala od rođenja. Krenčar, ono što kažem, obuka u vojsci, svi znamo da služimo prvu pomoć. Vi ste svoj posao radili. Zato ću. Ponosno za to što sam na čelu, gde je razvoj. 10 vozila je krenulo, tim regionalnim putem je prošlo. Zanimljivo da nijedno niko nije spao, jo. Slažete ga? Ajde, slažete. Eko, uključimo i on dvojstva. Neka bude timski rad. Pokazali ste primjer i naravno i svakom vojniku, ali više od svega. Kad je na čelu jedne organizacije u kojoj rade i... Ajde, me ostavi sami. Svaka je vam čast. Ajde.